me vidi. Da, sa strane. Malo stile ovako. Ole zgomili. Nepristojno. Pa snimam samo tebe. Evo, snijem. Idemo. Pušten jednog lepog u meri. Ide nas. Hooked on. Hooked on, baby. Bravo, majstore. Bravo, Suki, Suzuki. Samo ovo, brate. Kažem, neće da je. Korek je sitnije, ali da. Ima trojku. Ne. LP9? Žvali? Siđi sam, ovaj. Možeš? Mogu. Lepši snimak. Bravo, mali. Šta je to? Devetkica. Žvala. Žvalica. Bravo, kolega.
I još jedan. Boli, jel? Šta da kažem? Evo ga to. Opa! Da ti stava na lice dobro. Ne. Malo, ne. Polako, polako. No. Bravo, Jenny. Polako. Malo veći od tebe, šta? Ba, dobro. Važno da je uzao. Da. Mala glavinjarica, mali sonci. Ajde, majstore. Da ga diže? Nemoj to, nemoj. Idi tamo. Idi, dođi ovako. Idi tamo, ajde. Pusti mu malo. Da se stavio veću glavinjaru veću. Dobre. Neće, neće. On je vidra. Smeš da ga uhvatiš? Aha. Uhvati samo za... Prvo pustiš špulnu. Otpusti. I uhvatiš tamo za kanap. Jest. Pusti špulnu, otvori je. To. To. Bravo, majstore. Ubode ga slonče. Bravo, brate. Ja uključio da snimam, bre, onako izdrkajam, bre. Je to prvi, ba to? Imaš live, slonče. Ja ću, aj. Bravo, slonče! Nije loš, ali... Lep, lepa riba, ne vezi, sad je loč. Kog si stavio glavu? Pa? Lamo ga, neđom. Bravo, lepa riba, ovo je preko 5 kg. Čekaj, ti smetim ti odu stavio. Ne, dobro na prvi. Dobro? Bravo. Ovo je pa riba. Jeli, brate. Dobro. Zlazi se, još bi to. Polako, polako sam. Samo digni, sad pumpe gori, digni. Strano. Jedan oko 3 kila, ide nazad. Po pes. Po pes, sve. Pošalji čiču. Bravo, kolega. Ne, glavina. Ovo, ono, kurac.
samo gađe 12 u majku. Će ovaj poslomac od drva. I to mu je malo koji ti kudeš. Kad doći. Da je to za njega. Da. Kad doći. Lijepno vidio to kako kudeš. Vidite, evo rajka. Lijepno vidio to kako kudeš. Vidite. Ne, kako grip. Kako grip. Idi ka kamenu, vuci ga ka obali ovamo desno. Ovo je sa strane. A vuk obijač. Ali je trojkač. Uzi, ovo možda budi desetka koma. U maticima. Od. Ti sad dalek ti gore. Za donji to to, znači. Za donji se strane i uvodim. Idi. A ne bro, sad ti je u deci. Nemoj bola se za kosku gore, nema debi. Sad ti. Gotovo, da se slobodno digni gore. Nema da digni, vidi samo i glavu i gore. Možda je teraš do Kraljeva, tako. Debe. Jesenja, prava jesenja. Ej, talitan ovaj pad, juče jebu beluga, izjeba. Nema veze, ja sam mislio da je belun. Samo za donju, za kosku upad. Ne valja, ne valja. Daj gripom, ja slikam. Dobra. I da upotpunimo dan. Koji je, Stefane? Drugi, treći zabas, a? Da. Treba da donesem ovaj. Može grip. Snimam, daj ću snimit. I donesem grip. Ajde, drži.